Današnja tema je da li kada probijem 6 miliona dinara, odmah ulazim u PDV. Ja sam Milan Trbojević, osnivač sam knjigovodstva Knjiški moljac i pokretač bloga ft1p.rs. Kada probijete 6 miliona, ono što je sigurno, niste više paušalac i sve te pogodnosti ste izgubili. Imate pravo da birate jedno od dve opcije, samooporezivanje ili lična zarada. Preporučujem da izaberete ličnu zaradu. Time što ste probili 6 miliona, niste automatski ušli u PDV. Da biste ušli u PDV, vi morate imati promet od 8 miliona dinara, domaćeg prometa, ali se on gleda u sklopu 12 meseci bilo kojih. Dok za paušal tih 6 miliona se gleda kalendarski. Tako da, kada probijete 6 miliona dinara, niste automatski ušli u PDV. Hvala što ste gledali, vidimo se sledeći put, podelite ovo nekome kome je korisno. Ćao!